Ovo je Dracena, moja biljka, obožavam je, kao što vidite jako lijepo izgleda, zdrava je. Slobi sam pre mjesec dana kupio isto ovakvu biljku i javio mi se jutros da je u jako lošem stanju, neke biljne vaši su je napale i počeli su listovi da opadaju. Ja sam odmah pomerio sve svoje obaveze i krenuo u akciju, uzeo naravno belu Beer by the Day majicu, potom otišao da popijem vode iz džezve na ovaj način i krenuo u akciju da pomognem Slobinoj biljci. Veliki pozdrav, evo nas u kancelariji, danas je vrijeme da odgovaram na vaša pitanja koja ste mi pisali na Instagramu. Na Instagramu stiže dosta pitanja i ja sam kad sam digao svoj posljednji deadlift 255 kg napisao da ću odgovoriti u komentarima na sva pitanja, a izabrat ću 8 najzanimljivijih pitanja. Ovo mi je za lepak. 8 pitanja ću izabrati koja će biti najzanimljivije u tom trenutku i odgovoriti. Tako da izabrao sam 8 pitanja, nije bilo puno, tako da je bilo teško izabrati posljednji par pitanja, ali hajde da krenemo kao što sam obećao da ispunim svoje obećanje i da odgovorim na ta pitanja. Krećemo sa prvim pitanjem. David Lovrinović pita, jesi li imao neki san koji si hteo ostvariti dok si bio tinejdžer? Kada si u tom periodu kada sazrevaš, kada polako treba da radiš na svojim prihodima, da se izgrađuješ u što bolju osobu, da se unapređuješ, napiši otprilike na papir neke osnovne stvari, šta bih hteo da ispuniš za života i šta je potrebno da recimo tamo negde sa 40 godina možeš da kažeš da si uspeo. Naravno, taj proces traje, nikad neće biti sve savršeno, ali eto, tad kao klinac sam imao 7 stvari napisanih i ne baš kao klinac, ali recimo sa 18-17 godina, tad sam već počeo da radim i eto, imao sam to na papiru napisano. Prvo i osnovno pravilo da smo zdravi. Druga stvar je da nikom nisam dužan i da mogu mirne glave da legnem da spavam. Jer ako se to ne odradi, znam iz svog ličnog iskustva, kada nešto kasnim, kada nešto obećam ne ispunim, teško zaspim i to se prenosi na sve ostale stvari. I zato je jako bitno imati, to jest nemati ništa ispod tepiha, ne ostavljati ništa ispod tepiha. Možda nakratko nešto, ako zaista frka i ako to zahteva da morate kvalitetno odraditi tu obavezu, ali što pre to očistite kako bi mogli mirne glave da idete dalje. Treća stvar, devojka, verenica, žena, odnosno osoba koja će tu biti uz mene, znači u kojoj ću biti zaljubljen i ta ljubav će da raste iz dana u dan, iz trenutka u trenutak i da stvaramo porodicu. Potom sljedeća stvar je krug prijatelja, dobar mali krug pouzdanih dobrih prijatelja koji će tu biti usred noći, naravno i ja njima. Potom peto, recimo, mesto življenja. Mesto življenja, da li kuća, stan i tako dalje. Potom auto i redovni prihodi koji će mi omogućiti da nemam problema, recimo, kada je neko bolestan, da ja nemam problema platim ili da imam neke osnovne stvari u životu i da mi to ne predstavlja stres. Eto, to je tih nekih 7 stvari i mogu reći da sam veoma zadovoljan kako se odvija situacija. Ok, idemo na sljedeće pitanje. Vinko Romić, pozdrav Sale,
što te nateralo da, kažem, potaklo da guraš dalje i da mogu slobodno reći izgradiš ovo malo carstvo ljudi i zajednice oko sebe? Hvala ti puno, Vinko, na ovom pitanju, ako tako misliš, zaista mi je drago. Naravno, ne postoji moment kada sam to odlučio, nisam znao da će sve ovako da ispadne i to su te neke mikro odluke, male odluke koje se ponavljaju iz dana u dan, a te odluke, ti ciljevi, zadaci koje sam zadavao sebi su proizilazili iz želje da napredujem, iz želje da sutra živim bolje nego što sam danas živeo i to se konstantno ponavljalo, mali po mali korak, nekad je bilo nazad, nekad nije bilo koraka, ali uglavnom šira slika je da sam napredovao dosta i to je jednostavna suština, tako treba da živimo. Znači, mi do negde 18-20 godine rastemo fizički i razvijamo se. Naravno, taj razvoj treba da se nastavi kad prestanemo fizički da rastemo, recimo visinu, da se razvijamo, onda moramo nekim drugim stvarima malo više da radimo. Eto, to je to. Uroš Novčić. Ćao, Uroše, znamo se. Pozdrav, Sale, šta misliš o Wendlerovom 531 planu programa za snagu? Odličan je program, posebno za početnike. Jedina mana je upravo u ljudima koji krenu da rade sa tim programom. Neka bube ovde. Jedina mana je što ljudi nisu istrajni. Mislim da je jako teško tu kontrolisati ego, što je prisutan kod većine novih vežbača, pogotovo koji žele snagu, oni žele odmah budu jaki. Wendlerov program treninga, kao i većina programa treninga kada je u pitanju snaga, odnosno powerlifting, zasniva se na praćenju po procentima ili nekim drugim parametrima, znači po programu da treniraš i da se držiš toga duži vremenski period. Znači, powerlifting nije sprint, nego je maraton, dugo se to radi i potrebno je pola godine da jednostavno tvoje telo navikne da podiže dosta veću kilažu. Tako da, ako si strpljiv, ako želiš da imaš svesku pored sebe, kao što ja uvijek imam, da zapisuješ, da pratiš, da se držiš, da budeš istrajan, da nema preskakanja treninga, onda je odličan program treninga. Tako da, to je to. Dalibor Balatunović, sumo deadlift ili običan deadlift, koja je razlika? Ja na sumo više podignem, ali mi je bolji osjećaj na običnom. Hvala ti, Dalibore, na pitanju. Pričao sam mnogo puta, sigurno sam, bar dva puta sam pričao o tome. Kada je u pitanju powerlifting, i sumo i konvencionalni, odnosno običan deadlift, se vode kao isti deadlift, što se meni lično ne sviđa. Znači, dva lika koja se takmiče ko će više podići, jedan podigne više na sumo, drugi na konvencionalnom, jači je koji je više digao. I to su pravila i tako treba svi da postupamo. Ja lično, kada bi birao, konvencionalno uvek, ali na sumu se ja dosta bolje osjećam. Znači, praktično lakše je sumo, meni lično lakše je sumo, zato što ja dosta vučem leđima i dosta stresa nabacim na leđa, pržim centralni nervni sistem i to, ja znam, kada spržite centralni nervni sistem ne možete spavate, nemate apetit, hladno vam je, nemate energije, tako dalje. Znači, to se jako često dešava u powerliftingu i to sada uspešno izbjegavam, jako lepo napredujem jer sam takav trening napravio sebi da lepo napredujem i da nema puno zamora. Konvencionalni deadlift stvara veći zamor kada sam ja u pitanju, na sumo deadliftu ovaka su leđa, na konvencionalno ovaka leđa, znači više moram da se sagnem. Jer vi kada raširite noge na sumo deadliftu, vi ste automatski niži i manje morate da se sagnete, odnosno na manju visinu dižete tegove. Nekim je lakše, nekim je teže. Ja, pa ne znam, ne mogu da kažem da mi jači sumo deadlift. Ja sam 242 kg digao pre 3 godine kad sam imao 10 kg manje na konvencionalnom deadliftu. Da sam napredovao, znači ne da bi prešao preko 260-270, tu bi negde sigurno bio gde mi je sada i sumo deadlift, tako da sve zavisi čemu se posvetite, ali ja kao neko ko ne juri powerlifting, nego želim da posle tog deadlifta odradim i brdo ostalih vežbi, onda moram što manji zamor da imam kako bi se oporavio, tako da morate i o tome razmišljati. Idemo na sledeće pitanje.
Nikola Markov, kako najbrže napredovati sa deadliftom? Najbrže napredovati tako što ćeš izbaciti to najbrže. Znači, ne može ništa brzo, jednostavno milion stvari loši će se desiti ako budeš jako brzo napredovao, tako da možeš biti strpljiv. Ja sam počeo sa deadliftom, znači 180 sam povukao tamo kad sam počeo da snijem za YouTube. Evo ovako, Damjan Gvozden, malo detaljnije objašnjenje za dobru formu pre takmičenja. Izbacivanje soli, koliko sedmica izbacivati hidrate, punjenje. Evo ovako, Damjan je vjerojatno primijetio da to ne možeš da nađeš na YouTube-u, ne možeš da nađeš na internetu. Možda neko površno odgovori, ali to je baš onako individualno. Znam da dosta ljudi ne vole tu reč, ali takav je fitness, ono. Da ne postoji to individualno, samo bi pisalo to za svakog i svi bi se držali istog i ne bi postali programi treninga, planovi ishrane, treneri, a danas je trenera na svakom ćošku, to ne bi postojalo. Ali nije tako, jednostavno moraš da pratiš sa nekim trenerom taj proces i da naučiš tako. E sad, ja da kažem direktno kako sam ja radio, kako sam se ja onako osušio, pa ne bi mogao to odraditi jer će neko to zlopotrebiti, a dosta vas koji pitate kako to raditi, vi niste na tom nivou da vam to treba. Znači, ako želiš takmičiš, ima dosta stvari koje moraš da prođeš. Prva i osnovna je da nađeš trenera i da jednom prođeš sa trenerom. Kada je u pitanju spremanje takmičara za bodybuilding, dosta je to lakše pratiti i trener vam samo napiše pa, vi ste već napredniji, nema ono ispravka vežbi i tako dalje. Tako da, verovatno bi za male pare mogu i tu da nauči dosta stvari i to je to. Da vidimo da li ima još neko pitanje. Još dva pitanja. Vuj Milović D. Šta misliš o street liftingu? Nadam se da sam dobro napisao. I da li bi se okušao njemu? E baš posljednji klip, ja sam stavio na sebe 40 kila i odradio sam 4 zgiba i prijelo mi je. Ali već gore pri vrhu bilo mi jako teško, što vjerojatno ne bi se računalo kao ispravno ponavljanje. Tako da ja jedino možda 50 imam kila na zgibu i kada bi to digao bilo bi okej, ali već vidim zbog mojih dugih ruku da ne bi mogao puno da napredujem. Nikad mi zgibovi nisu bili neka jača strana, tako da ne znam da li bi se oprobao, jedino zbog kontenta, znači ja nemam problema to da budem najslabiji, da odem i da budem na posljednjem mestu, ali ne vidim da bi puno tu mogao napredovati. Ja sam tu negdje dosegao do nekih 70% svog maksimuma i dosta vremena bi mi otišlo da se dugi jedan vremenski period posvetim tome, jer imam dosta drugih ciljeva koji su bitniji. I posljednje pitanje, Badrlja, da li ćeš 31.12. maksirati deadlift sa gurtnama ili bez? Pa razmišljam dugo o tome, odlučio sam sa gurtnama, što je sigurno, nemam problema sa hvatom, ali ne želim na toj kilaži, ne znam, da mi pukne koža i tako dalje. Generalno ja imam jako suvu kožu imam i na toj većoj kilaži, posebno ako se bude šaka malo otvarala, još koristim dosta magnezijum, on se koristi da bi se osušila koža, tako da meni jako suvo i da mi tu pukne, sad to mi ne treba. Tako da je bilo sigurno sa gurtnama, a svakako ja kad dignem taj deadlift, ja mogu na bench predstaviti recimo 300 kila i sa hook gripom bez gurtni dići, pokazati onda mogu. Znači, hvat mi nije problem, ali eto, čisto radi neke sigurnosti da se ne povredim u tom trenutku kada mi je jako bitno. To je to, ljudi. Vidjet ću možda danas, sutra objavim još jedan Q&A i nadam se da vam se sviđa pozadina. Radi se malo u pozadini, ali to je taj napredak. Hvala vam puno gledanju i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!